Au, ženo. Dođi ovamo, ženo. Dođi ovamo. Dođi ovamo. Šta hoćeš, a? Ček sve tu pavim. Dođi, ženo, to ovamo. Dođi. Šta? S kog me vaš? S mog dugava. Vidiš upisnicu. Vidiš upisnicu. Hoćeš, nećeš, a? Hoćeš, a? Hoćeš to ima? Vidiš u čašu. Ovu čašu. Ovu. E, sad ću se ne tu bijem. Ti kažem s čim. Evo. Hoću se odgađem. A, boj, ja. Hoći seks, a? Nećeš? Zašto nećeš? Čekaj. A zašto nećeš? Zašto? Zašto? Zašto nećeš? Znam da me vaš smog... Tugava, znam. Ajde malo... Mužu žena smo, ajde. Nešto me češa, vate. Boja nisam mazio ni kučiti, vate. Nešto me češa. Ajde be, hoću seks. Ajde. Ajde više. Hoćeš, a? Nećeš. Šta, ljudi, šta je sužen? I šta je sa mojom ženom sad? Šta je sužen? Ajde, molim te, ajde, hoću da... Gde viš koliki, a hoćeš? Nećeš. Sad ću zovem tog tasta, a? Sad ću viš. Mog tasta. Da nećeš da vodimo još dva deteta, sad će viš. Avo tast. A, nećeš, a? A, a ni, niš, niš, ništa ćeš, dođi, niš, niš, ništa. Ne, hoćeš. Nećeš. Sine, dođi vam u sobu. Šta sada kažem da želiš još jedno dete? Želiš još jedno dete? Što? Hoćeš da još bavate i sestu? Nećeš? Znaš šta, sine? Sad ću se želimo tu majku. Hoćeš, a? Sad hoćeš, vem ti sve ti jebe. Ejde vamo.